Ovo je u programu KFE-a, na međunarodnom tenderu taj posao je dobilo vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije. I posle dva produžetka nekih rokova za završetak ovih radova, oni nisu radili i nisu završili posao. Mi smo prošle nedelje raskinuli ugovor sa ovim preduzećem. Aktivirat ćemo sve garancije banke i sve kaznene mere koje možemo prema njima, ali iskreno rečeno napravili su nam velike, velike probleme, znači govorim o ulicama Rogovo, 37. divizije, Dobrodolska, znači tu je 5-6 ulica, čini mi se, koje su u pitanju ulica Pobede, znači te ulice su potpuno ruinirane, nisu dovedene u prvobitno stanje i nije čak ni završen ovaj kompletan posao. Mi smo, kao što sam rekao, raskinuli s njima ugovor, pokušat ćemo da što pre vratimo u prvobitno stanje ove ulice. U onim ulicama gde posao nije završen, vodovod će o svom trošku završiti sve ovo. I pokušat ćemo, opet kažemo, dogovor s direkcijom da to ne bude možda samo ove vraćanje u prvobitno stanje onih prekopa, jer neke ulice su u takvom stanju da je maltene nemoguće da se to sanira. Verovatno ćemo naći neku mogućnost u dogovoru s lokalnom samoupravom i direkcijom da se te ulice možda ili neke od njih potpuno asfaltiraju. Ja se nadam da će naši sugrađani shvatiti, nažalost, kažem, postoji zakon o javnim nabavkama gde vodovod nije mogao da bude izvođač, verovatno bi taj odnos i brzina poslova bila potpuno drugčija, poštovali smo zakon o javnim nabavkama, ali evo kažem, na ovaj način hoćemo da stavimo i budućim nekim izvođačima koji se budu pojavili u našem gradu da javno preduzeće vodovod neće tolerisati neodgovornost i loš kvalitet radova. Uz izvinjenje, iako to nije naša krivica, našim sugrađanima u ovim ulicama, kažem, potrudit ćemo se da evo čim vremenske prilike dozvole da se krene tamo sa radovima, odnosno sa vraćanjem u prvobitno stanje ili kako bih rekao za asfaltiranje ovih ulica. Time bismo, kažem, učinili dve stvari dobre, znači rekonstrukcija cevovoda gde smo imali česte kvarove i naravno kvalitetno vraćanje u prvobitno stanje. Nadam se da uz malo strpljenja da ćemo sve ovo privesti kraju. Ukupno je 3 km mreže u pitanju, znači u ovoj prvoj fazi. U toku je priprema tendera za drugu fazu gde ćemo imati opet još nekih 3 km, znači sledi još nekih 7-8 ulica za rekonstrukciju. Ali tender tek treba da bude raspisan tako da ne znamo ko će biti izvođač za ovu drugu fazu. Kao što sam rekao, zakon o javnim nabavkama ne dozvoljava da onaj ko je investitor, a vodovod jeste investitor, ne može da bude i izvođač radova. Ovo su ne samo naši propisi, nego i neki međunarodni, premda ne smatram to dobrim. I kao što ste rekli, izvođač radova je angažovao priučene ljude, znači oni jednostavno nisu imali vodoinstalatere. Ja sada govorim ne samo o kašnjenju i probijanju rokova za izradu, nego govorim i o kvalitetu radova. Znači, moram da priznam da je to blagi užas, onako kako su oni to radili. I želje da poštujemo zakon, a to moramo da radimo, kao što vidite, ponekad imamo i velike probleme. Ono što sigurno će biti naplaćen, to je 10% od vrednosti radova za kašnjenje i povići se još jedna bankarska garancija na 20.000 evra. 10% će biti na neke radove od recimo 100.000 evra, ne više od 10.000 evra, znači vidjet ćemo po situacijama koliko može da se odbije i koliko može da se, jednostavno koliko ima vrednosti da im se odbije po situacijama. Pa po svim proračunima to bi trebalo da bude dovoljno, znači ja sam rekao nije u pitanju samo asfaltiranje, to se ne dovodi u pitanje, nego i u nekim ulicama, znači osim ulice Rogoz koja je potpuno završena, u svim ostalim ulicama ima još po nešto što bi moralo da se uradi, ispravi, znači jednostavno tamo čak i na novoj mreži ima nedostatak i kvarova što će vodovod morati dobiti. I ovaj novac bi trebalo da bude sasvim dovoljan za to. A vodovodu će trebati možda nekih 20 dana, s tim da ćemo, znači, rekao sam, ulica Rogoz je već spremna za asfaltiranje i za vraćanje u prvobitno stanje. Ulica 37. divizije će biti vjerovatno za 10 dana spremna. Ove ostale ulice 15 do 20 dana, znači računam za nekih 20 dana da sve ulice će biti potpuno spremne za asfaltiranje, a tom nekom dinamikom bi, nadam se, moglo da ide i vraćanje u prvobitno stanje.